Na ovaj sever? Tu nema, samo... Dobro, ali ne je mnogo preko. Pa bliže? A ova kao put, ne, širi. Pa dobro, malo širi. Širi je i, znaš šta, tu si ide sa sveperica. Ne, gledaj, kad se vraćamo iz Bugarske, kad dođemo do Pirota, mi doja znak, piše Leskovac levo. Da. Niš, pravo. I rekao, ma dam da se vratim preko ovaj šumski put, jel ne? Pa dobra, nisam bio siguran. I rekao, ma bolje si idem ja vamo kod da znam. Lepo beše, vreme sve. Zdravo. Loco, kako si imao? Super. Dobro. Dobro. Okej, hvala. I rekao snajke, ajde idi, sad će si moji Šveđani idu, neće više da dolaze da se vidimo. Dobro, idemo malo sad. Mijela sam papriku, kisanu zmeli, Lukas. Dobro. Ajde, tete, idemo. Ajde, mama. Drugi put. Do godine. Srećan ti put, pet put. Pet put. Srećan put nekad. Dečko. Ajde, sretan put. Sve na telefona rati, ok? Mi se pozdravimo, opet, ajde, hvala. Ne, mogu ja ne idem put. Ja ne sam da vam pa me moli mačerka moja. Rotke, sretan ti put. Hvala. Pozdravi Milku. Ajde, idem. Vrki novi noć se strati. Ajde, hvala, idem. Aha, pa dobro. Ajde, zdravi. Ode u tuđu zemlju, gledaj sliku. Moja sam slika na kilo. Tako.